Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatak koji se javlja na testovima inteligencije. Ja ću vam postaviti taj zadatak, probajte da ga uradite i rešenje napišite u komentarima. Ukoliko ne budete uspeli, možete da bacite pogled na opis ovog videa dole odmah ispod videa. Možete da vidite rešenje ovog zadatka. U suštini zadatak nije težak, probajte da ga uradite. Sad ću vam otprilike reći o čemu se radi. Dakle, ovde imamo neka slova. I sad vi krenite od jednog slova i da formirate reč. Možete da idete od tog slova samo gore, dole, levo ili desno. Ne možete da idete dijagonalno i idući tako od jednog slova do drugog formirat ćete reč. Pritom ovdje imate dva prazna polja. U ta dva prazna polja prilikom kretanja ćete vidjeti da ćete morati da upišete jedno slovo. Znači da upišete slovo u prazno polje i nastavite dalje sa kretanjem. Dakle, možete od prvog slova koje počnete da idete samo levo, desno, gore, dole i kada sastavite tu reč, napišite u komentarima koja je to reč. Toliko za sada, vidimo se sa novim zadacima uskoro, pozdrav!